ulična se svetla pale ko od šale. Pevačica anđelskog glasa Jelena Tomašević u posljednje vrijeme preokupirana je raznim obavezama, od emisija preko nastupa pa do snimanja novih pesama. Mi smo je sreli u jednom tržnom centru kako uveseljava najmlađe svojom divnom muzikom. Čini nam se da se i ona dobro provodila. Jo, predivno, toliko slatke dečice na jednom mestu i tako su pevali svi sa mnom u glas. Da je bilo božanstveno. Zapravo, deca su najiskrenija publika i nekako, ako te oni zavole, to ono čista ljubav, ja mislim, iz srca. Tako da, naravno, svi gledaju Pinkove zvezdice i jako im je to interesantno i sad im je to aktuelno, pa onda nekako i prate moj rad i ranije, ali sad nekako još više. Tako da ti ne smeta ovo što sad je najmanje sat vremena posle ovog intervjua još slikati se njima. Pa da, pa nema, ne pada mi to teško, nego što imam još jedan nastup posle. Pre ovog nastupa pevačica se svojim fanovima na društvenoj mreži Facebook požalila da je prehlađena, a također je najavila još dosta nastupa sa parolom ko preživi, pričat će. Nas je zanimalo kako je preživela. Jeste, imala sam i juče prekjuče nešto, privatne neke zabave, kao što vidite, dobro sam izdržala, onako sa Tylenol Hotom, Pervexom i ostalim stvarima, ali nije strašno, hvala Bogu, samo što malo je naporno, ali izdržala sam. Dobro je da ima posla, neke tvoje kolege se žale da nema posla, tako da si ti srećnica u stvari. Jeste, ne smijem da se žalim uopšte, preklada je najmanja stvar. Radio svira za nas. Uporedo sa brojnim obavezama koje su je zadesile, Jelena je snimala i svoj drugi album, koji će uskoro premijerno predstaviti svojim obožavaocima. Jeste, ja sam planirala novi album da objavim pred novu godinu, međutim toliko imam i nastupa i emisija, gostovanja, non stop putujem i ne mogu da stignem zapravo da ga objavim pred novu godinu, tako da ću sačekati jedno mjesec dana, album je završen i tako, baš se radujem, jedva čekam da čujete. Pored hitova kao što su Radio svira za nas, Melanholija, koju je uradila u saradnji sa španskim kompozitorom Rafaelom Arteserom, Vertigo je Mina Jahović, Ovo nije ljubav, Kad ne bude ljubavi, na novom albumu naći će se i pesme Jeleninih prijatelja Sergeja Ćetkovića i Marije Marić, poznatije kao Mari Mari, koja je, kako i sama pevačica kaže, dobila na poklon. Jeste, i Sergej Četković, i Mari Mari, Emina Jaković, Aleksandra Milutinović, Raskol Sintijević, Ilija Ergovanović, Alek Aleksov, da ne zaboravim nekoga. Tako da, bit će tu naravno i onaj single Tošeta Proeckog, Gde dodim da te ne volim, koju sam snimila 2010. godine, ali nije nigde objavljen, tako da želim da stavim kao bonus, kao iznenađenje. U medijima se dosta pisalo o tome da će se na novom Jeleninom albumu naći i njen duet sa legendom narodne muzike Predragom Živkovićem Tozovcem. Jelena za Showbiz magazin otkriva da ta nagađanja nisu tačna. To je više najavljivano u medijima nego što je realnost. Ako mislite na duet sa Tozom, jel? To su mediji onako malo to predstavili kao da je gotova stvar. A to smo mi u jednom razgovoru oboje rekli da bi bilo lepo da snimimo duet, ali do toga još nije došlo, tako da o tom potom. Toga neće biti na novom? Pa na ovom albumu neće. Ako se nađe pesma koja će odgovarati meni, to zi što da ne, on je živa legenda. Mi se nadamo da će taj duet uskoro ipak biti snimljen, a Jelena se nada da će novu godinu proslaviti sa svojim najmilijima. Trebalo bi da radim za novu godinu ili ako ne radim, bit ću sa svojom porodicom, što je stvarno retkost, obzirom da skoro svaku novu godinu radim. Tako da radujem se novoj godini i Božiću. Šta si poželila, Deda Mraza? Pa šta da poželim, samo da budemo zdravi i da nekako ova 2015. bude bolja, bar u smislu ovih vremenskih nepogoda, da toga ne bude. Da bolje živimo svi, da budemo srećni. Ne znam šta bih drugo požela, da napredujemo, da radimo stalno i da idemo dalje. Što se tebe tiče, da li ti je 2014. bila dobra godina? Pa jeste, što se mene i mog posle, mog privatnog života tiče, sve, hvala Bogu, u najboljem redu. Ali ako gledamo ovako stanje u kom živimo trenutno svi mi, nije baš najsjajnije, ali eto da kažemo da nekako uvijek postoji nada da će biti bolje. Ide kiša danima. Okay.
novogodišnju čestitku poslala je i svim gledaocima naše televizije. Pa svim gledaocima televizije Boka želim puno zdravlja, sreće, ljubavi, uspeh u 2015. godini, da se volite i čuvate i da nekako zaboravite sve što je bilo ružno, da samo pamtite lepe stvari. Daj mi ruke tvoje drage.